ovo su najlošiji rezultati koje je Demokratska stranka postigla, čak smo 1993. godine imali 27 poslanika, sad imamo 20 ili 19, zavisi koliko ćemo dobiti u raspodeli. Naravno da nijedan normalan čovek ne može biti zadovoljan tim rezultatima. Vidimo da na političkoj sceni Srbije konačno mora doći do neke nove generacije, do smene generacija. Ne postoji više Vojislav Koštunica, ne postoji više Čedomir Jovanović, ne postoji više Mlađan Dinkić, a bojim se da neće postojati ni mnogi u Demokratskoj stranci. Mislim da je to činjenica, da je narod rekao dosta više, ne postoji više ni Boris Tadić koji takođe napravi jedva cenzus, da je narod rekao dosta tim ljudima koji su 20 godina radili dobre ili loše stvari, uopšte ne želim da ulazim u to. Mislim da su i predsjednički izbori, da takođe ne bi postojao ni Mlađan Dinkić, ni Tomislav Nikolić. Tako da što se tiče republičkog nivoa, naravno da je Demokratska stranka ne nezadovoljna, nego pre nezadovoljna tim rezultatima, ali mi smo se regenerisali i 90. i 93. i 2000. i 2003. i 2012. Tako da Demokratska stranka je stranka koja je podložna promenama, što se očekuje i sada. Mora svako ko je odgovoran da podnese odgovornost za ono što je radio loše, naravno. Što se tiče lokalne kampanje u republičkih izbora u Smederevskoj Palanci, takođe ovaj opštinski odbor je nezadovoljan tim rezultatima, jer smo mi navikli naravno na pobedu, ali moram da istaknem da smo mi za razliku od drugih mesta napravili u okviru Demokratske stranke najbolji rezultat u Srbiji, i tako da i zvanično sada sedimo u najboljem opštinskom odboru Demokratske stranke u Srbiji. Naravno da su parlamentarni izbori mnogo drugačiji nego lokalni, da te dve stvari nemaju veze s vezom, ali mi smo ovde napravili oko 17%. Čekam još uvek konačne rezultate, što je, rekao sam, još jedno najbolji rezultat u Srbiji. Naravno da mi time nismo zadovoljni. Čestito bih i Srpskoj naprednoj stranci koja je pobedila, ne znam na čemu, ali vidimo da živimo u doba torture. Ovo nije se dešavalo ni u Titovo vreme. Juče Oliver Dulić na svim vestima bio kao neko protiv koga je podignuta optužnica u izbornom danu, što je zabranjena. Oko drugih stvari ne želim da učestvujem, jer naravno ko gubi ima pravo da se ljuti. I mi smo pobeđivali na lokalu sve vreme i pobeđivat ćemo i dalje, pa oni mogu da se ljute za lokalne izbore, mi ćemo se ljutiti za parlamentarne, s tim što ovaj odbor neće da se ljuti, već ćemo podeliti odgovornosti. Oni koji su krivi za poraz i nisu postigli očekivane rezultate, bit će naravno raspušteni i idemo u reorganizaciju ovog opštinskog odbora, jako je najbolji u Srbiji, a što se tiče centrale stranke, tu zaista nema govora. Čestito bi SPS-u koji je napravio dobar rezultat, bolje nego na nivou Republike, a naravno da su sve druge stranke katastrofalno podbacili. Mislim da više niko nije prešao cenzus. Nisam siguran, mislim da nijedna stranka više nije prešla cenzus u Smederevskoj Palanci, tako da to govori o njima. Ja sam sa svojim timom koji stoji iza mene i ljudi koji nisu tu, koji se ne vide, uspeo da rezultat stranke podignem za 4 puta, maltene, 3,5 puta, nego što je to prosek. Naravno, 3,5 puta na parlamentarnim izborima nije lako da podignete rezultat. Mi smo tu uspeli i to je još jedan dokaz da građani veruju ono što mi radimo na lokalu. Što se tiče daljih koraka, posebno na lokalu, šta očekujete? Na vlasti ste sa Socijalističkom partijom Srbije. Na drugoj strani, Srpska napredna stranka je ostvarila rezultat od 49% u Palanci. Kakvi su dalji koraci po vama i šta očekujete? Pa znate kako, to je kao kada bi me pitali šta će Messi da uradi ili Ronaldo na prvenstvu Evrope u malom fudbalu. Pa ne može da uradi ništa, ne može ni da igra tamo. Tako da Srpska napredna stranka šta je uradila u Republici, to je pitanje za njih i pitanje za vrh Demokratske stranke, ja nisam u organima Demokratske stranke, ali što se tiče lokalnog parlamenta, stvari su jasne, oni su napravili određen rezultat 2012. godine, imaju 9 odbornika, Socijalistička partija Srbije ima 11, Demokratska stranka ima 16, jasno je da mi naše koalicijone partnere nećemo menjati, jasno je da smo mi i sada sa našim koalicijonim partnerima napravili bolji rezultat i mi, Socijalistička partija, na nivou lokala nego na nivou Republike. Bože moj, ako bude ovakav rezultat i na lokalnim izborima, kada budu lokalni izbori, pa naravno da će oni vršiti vlast u Smederevskoj Palanci, ali do lokalnih izbora ima još, tako da
to prosto nije bila utakmica u kojoj smo mi učestvovali, učestvovali smo u nekoj drugoj stvari gde na glasačkom listiću stoji Aleksandar Vučić, Čedomir Jovanović i Dragan Đilas. Mi smo našim kapacitetima uspeli da to loše što se kod nas odigravalo podignemo 3, skoro 4 puta i mislim da je to izvanredan rezultat. To niko u Srbiji nije uspeo da podigne, toliko sem Palme u Jagodini. I moramo da budemo svesni jedne činjenice da je Demokratska stranka sama, bukvalno sama radila kampanju u Smederevskoj Palanci bez jednog koalicijnog partnera, jer ni stranka nova stranka Zorana Živkovića, niti Bogata Srbija ne postoje. Ne postoje ni u Srbiji, ali u opštinskom odboru u Smederevskoj Palanci nemaju ni opštinske odbore. Tako da smo mi sami izašli protiv Srpske napredne stranke, protiv Srpskog pokreta obnove, koji ovde ima uvek zapažene rezultate, protiv Nove Srbije, koji ovde ima zapažene rezultate, protiv Vulina, koji takođe ima neke rezultate, samo ako se vratimo na prethodne izbore gde je Srpski pokret obnove osvojio 1500 glasova i gde je Nova Srbija osvojila 3, ja mislim, odbornika, to isto 1500 glasova, to je 3000, i ovi, ajde, neke imaju 500, to je 3500 glasova. Kada se oduzme to od Srpske napredne stranke, vidimo da ti rezultati nisu njihovi, već je to koalicija. Pa mogli smo mi da se udružimo sa SPS-om pa da budemo tu sa njima, ali prosto išli smo sami, mi sami oni. I Demokratska stranka je jedina stranka koja je sama od ovi koji su prešli cenzus išla na nove izbore. Znači, nemamo ni jednog koalicijnog partnera i mislim da je to bilo otežavajuća okolnost, ali za nas je to još jedan pokazatelj da je ovaj opštinski odbor jak i da ćemo na lokalnim izborima, siguran sam, ubedljivo pobediti.